I pozdrav drugari, evo nas u jednom novogodišnjem specijalu. Hoću sve vas, moje pratioce, da obradujem jednim specijalnim videom o tome kako se snima Brksiva radionica, sada već standardno, to sam već izbacio ranije. Imam još nekih stvari koje sam lagerovao. Pa ćemo u ovom specijalu i to malo da ispregledamo, nadam se da će vam biti zanimljivo. Hoću da vam poželim sve najlepše u predstojećoj 2020. godini. Pre svega najviše zdravlja, a sve ostalo samo po sebi dolazi jer na zdravlje, nažalost, ne možemo tako direktno da utičemo kao na sve ostalo. A kad imamo zdravlje, onda možemo na sve ostalo. Tako da najviše zdravlja i dosta ljubavi tokom 2020. godine vam od sveg srca želim. I još, nadam se, mnogo tutorijala u narednoj godini. Pa da počnemo polako. Čemu ovo služi? A još i ne radi! Prvi program koji ćemo obraditi jeste... O Bože, kako se zove? Da. Speki je program koji je proizvela ista kompanija koja je proizvela C-Cleaner. Speki, kao što mu samo ime služi, za razliku od najpopularnijih torrent klijenata, kao što su Qubit, sledeći softver kojim ćemo se baviti, i to je poslednji softver ako sam dobro izbrojio, u stvari nije. On se dakle stavi, instalira u sam pašu sliku kako... Jebem ti želudac. I pokazati onome kome želite da pokažete. Šta mi je još ostalo? Uradio sam Media Player Classic, samo da vidim. Uradio sam Start Menu, Speki, Unlocker, Fixati, Hash Tab, sve sam uradio, to je to. To je to. Što se tiče drugih mogućnosti, pokazat ću vam jedne interesantne... jedne interesantne, ne može tako. Ništa, mama, pričam sa Googlom. Šta je ono interesantno što ćemo da uradimo u ovom tutorialu? Selektovat ćemo kompletno prvu ćeliju gde smo napravili naš oglas. Znači, dovršit ćemo strelicu iznad tabele, baš kao što sam radio u ovoj, da kažem, sekundarnoj tabeli i kad je selektovana jedna kolona u glavnoj tabeli. Otići ćemo na raspored i odabrati pravac teksta kompletnog sadržaja. Cap, cap. Potom možemo proširiti našu tabelu. Ups, izvinjavam se. Morat ću da je isečem. Čekaj, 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 čekaj. Ajmo da isečem. I sad. Nabrati pravac teksta.
Christ. Neće moći tako. Neće moći tako, zajebao sam se. Kaži. Na moj kada se da ti kažem kako sam jela divnu posestinsku jelenu. Aha. Kažem, noćiš slabo od banane? Ja kažem, ja neću. Aha. Od smrznute banane? Ja kažem, neću. Kaže, sad ću te znutiti rano. Smrzne se banana. Ne. I sad kad se izabrzne se, dobro se zamrzne. I onda se izblendira. I ona od gore posla karamel, onaj prelip, i secka na vršnje. Ti nemaš pojma, ja nisam mogla čudu da se načudim da je to jedna smrznuta, sama smrznuta banana. Sutra će ti sestra praviti. Samo da uzmem od nje lešnike. Nećeš verovati. Veliki pozdrav svima. To je to. Pa vidio se dobro. Valjda je dobro. Ajde, kreni se, baš me je zanimljivo.